Očekuje jedan zanimljiv bokserski spektakl u sportskom centru Šumice. Ovaj događaj organizuje višestruki prvak države u boksu Ljubinko Veselinović, a najavljeno je učešće brojnih poznatih ličnosti iz sveta sporta. Ovoga jutra sa nama je Stanka Pejović, generalni sekretar sportskog društva Radnički. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našla. Šta nas očekuje, Stanka, na ovom spektaklu? Na ovom spektaklu očekuje nas nešto što, ja mislim, nije viđeno nikada u svetu, ne na našim prostorima, nego nikada u svetu. Znači, Ljubinko je uspio da sakupi sve veterane bokserske, da radi svoje mečeve. Znači, ja ne znam da li neko ima ispod 50 godina. Svi su prošle godine između 50 i 70. Ustavno se očekuje muzički, kulturno-umetnički, da kažem, program, podržan od strane zaista velikog broja sportista i podržan od strane vas, medija, što mi je posebno drago. Jer nismo navikli, moram da priznam, nismo navikli u zadnje vreme na to. Tako da, žao mi je što grad nije prepoznao značaj svega ovoga, a cilj je, kao što i znate, ne bili prikupili neki novac i platili tu struju bez koje smo već mesec i 18 dana. Nadam se da ćete prikupiti više novca nego što vam je potrebno. Ja se iskreno nadam. Znači, zaista imamo pozitivnu povratnu informaciju o zainteresovanosti svih ljudi. Obzirom da Ljubinko Veselinović, mislim da nije ušao 30-40 godina, nije ušao u ring. Tako da naši gledoci će imati zaista šta da vide. Od muzičkih gostiju, moram samo da ih navedemo, ne moram, nego bih voljela. Kornelije Kovač će biti tu, Bane Zarđali Ekser, zatim Bora Čorba. Ja mislim da sam i sve to ne rekla. Da, rekla sam i sve, činim se. A ko će sve još učestvovati? Da li možete da nam otkrijete? Malo nešto za naše gledalce. Pa ovako, Dušan Ivković, na moj veliko žalost, neće biti tu. Dolazi kompletna reprezentacija, ta stara generacija, košarkašica, rukometašica, Svetlana Kitić. Svi sportisti stari vezani koji su osvajali 80. i 90. godina, koji su osvajali medalje za Radnički. Mi, nažalost, u zadnje vreme nemamo neke sportske rezultate. To je povezano negdje i smatrano situacijom i situacijom, da kažem, celokupno. Nadamo se, pošto za 3,5 godine treba da doživimo 100-godišnjicu, nadamo se da će tad biti sve drugačije, da ćemo vratiti sva dugovanja koja smo zatekli kada smo došli kao nova uprava, da će imati mnogo bolje rezultate nego što imamo sad. I moram samo da kažem da nama ni jedan dug nije oprošten, ni jedna kamata nam nije skinuta. I mi ne bežimo od toga. Samo tražimo neko razumevanje kao najstarije sportsko društvo, kao neko koji je iznedio toliko olimpijskih šampiona, svetskih prvaka, evropskih prvaka, kao neko koji je zaista stup grada Beograda, slobodno tako mogu da kažem. Jer mi smo, znači, jeste Zvezda i Partizan su broj jedan, ajde da kažem, mi smo onda broj dva. A koliko je ovaj sport popularan kod nas? Boks? Da. Da li je sada pao u senku zbog, ne znam, Ane Novaka, Jelene tenisa? Da li se deca više opredeljuju za nešto drugo da to nije boks? Koliko je trenutno? Mislim da je boks dosta pao i mislim da će ovo negde da vrati bokserima slabo, ako tako slobodno mogu da kažem. Boks nije ono što je ranije bio. Znači, boks je bio mnogo popularniji ranijih godina. Mi, nažalost, već dugo vremena nemamo ni svjetskog prvaka, ni evropskog prvaka. Nemamo čime da se pohvalimo u boksu, nažalost, opet moram da kažem. Ali iskreno se nadam da će se to zaista u budućnosti promijeniti. Evo, neka Ljubinko bude taj koji će povući nogu da bokserima bude bolje. Zato što on je, ne znam da li znate, on je upisan u Evropsku kuću slavnih. Znači, na predlog Karenjina, bio je olimpijski prvak sveta, najmlađi olimpijski prvak sveta. Višestruki je prvak države, da ne kažem, osvajač Mediterana, Balkana. Zaista ima velika, velika priznanja. Malo ljudi to zna. Evo, ja moram da priznam, prva ja nisam znala. Moj otac je pratio njegovu karijeru dok je Ljubinko boksao. Ja sam igrom slučaja, znači kad sam došla u Radnički, saznala sam tim ljudima malo detaljnije nego što sam znala pre toga. A koliko deca danas imaju želju za ovaj sport? Da li se neko upisuje kod vas? Koji je to broj deca? U boksu? Ne. Mogu da pričam u kickboksu. U kickboksu, da, imamo zaista gomilu dece i povećana je masovnost što se tiče svih uzrasta. Znači, interesantno je, dosta roditelja sa decom dolaze na trening. Imamo uzraste od 4 godine do 64, slobodno tako mogu da kažem. Zato što je kickboks idealan
idealan. Znači, to mislim u stvari na sve borilačke sportove, ne mislim samo na kickboks. Idealan je za izbacivanje negativne energije, za sve frustracije i sve stresove koje imate u toku dana. Znači, to je pravo mesto da se rešite svih stresova, a ne na ulici, ne u kući. Znači, protiv nasilja sam apsolutno 100%. Naravno. Naravno, pogotovo na nasilje nad decom i nad ženama, da kažem. Tako da to mi je nešto što mi je, ne znam, van pameti. Eto, tako da sve te nasilnike pozivam, dođite, znači, u ring, pa da vidimo. Koji je sportski centar, tako je. Pa tamo se bavite tim okršajima. Tako je. A da li se devojčice upisuju na kickboks? Da. Devojčice, ja kad sam počela treniram 1992. godine kickboks, znači, moji početci su bili u kickboksu u Crvena zvezda, Delije. Bila sam jedino žensko u to vreme. I onda, dugo godina je to tako bilo, sada ima, znači ja mislim da na nekim takvičenjem, pojedinim takvičenjem, ja čak više žena nego što imam muškarice. Tako da su i kvalitetnije negde, ono što sam ja gledala na svjetskim i evropskim prvenstvima, mnogo su kvalitetniji mečevi ženski, mnogo više i efektivnije, da kažem, rade nego muškarci. Stanka, kada ste vi počeli da volite kickboks i boks uopšte? Ja sam... I odakle, rekli ste da ste bili jedini tada. Da, bila sam. Upravo 1988. godine sam trenirala u karate klubu Radnički i onda sam, pošto sam stalno imala te diskvalifikacije na mečevima, stalno sam imala neke opomene zbog tih kontakata i svega ostoga, tu nije trebalo da bude pun kontakt. Onda me moj trener tadašnji, a i dan danas se nalazi u sportskom društvu Radnički, Zoro Vukajlović, izveo ispred celog grupa i kaže, evo, Stanka je klasičan primjer kako ne trebate da radite karate. I ja sam onako bilo mi ono... povređena, sujeta i sve ostalo. Ja kažem, tako, nikakav problem. I tako sam otišla u Crvenu zvezdu i odmah sam počela da nižem rezultate. Znači, bila sam 7 puta prvog države, stare Jugoslavije u to vreme, prvog Balkana, prvog Evrope, vice šampion sveta, 2 puta 3 u svetu, 2 puta 3 u Evropi. Proglašena za najbolju kickboksersku deceniju, proglašena za najbolju sportistu sportskog društva Crvena zvezda 1996. godine. Tu sam zaokružila, kažem, neku sportsku karijeru. Posle toga sam krenula da se bavim trenerskim radom. Nakon toga sam postala predsednik Kickboks saveza Beograda. Sada sam ono što me najdraže generalni sekretar sportskog društva Radničkog. I ono u istoriji dugoj 96 godina prvi put je na čelu, ne na čelu, da kažem, generalni sekretar žena. Žena. Tako da se ima nade za nas, menja se nešto. Menja se nešto. U zemlji Srbiji, da. Stanka, ako ćete pozvati možda i ove mlade da vam se priključe? Ja bih samo ponovila još jedan put. Znači, to je ono glavno zbog čega sam došla 28. septembra u 18:00 u Šumicama. Znači, očekujem zaista veliki broj ljudi, tako da budite vi tamo, zaista će vam biti drago. I još jednom bih se zahvalila samo i jedino predstavnicima Sedme sile, jer su nas podržali u svemu ovome. Pa evo, hvala i vama i svim drugim televizijima i novinarima što su ispratili ovaj događaj. Nadamo se da ćemo propratiti. Naravno, obavezno. Hvala vam, Stanka, još jednom. I samo još nešto, ako mogu da naglasim. Naravno, izvolite. 3. oktobra će se kod nas održati, znači počinje, bez obzira što nemamo struje i sve ostalo, 3. oktobra će biti otvaranje upravo kod nas Dani Moskve, koje će trajati 4 dana na visokom državnom nivou. Znači, meni je izuzetna čast što će se to desiti upravo u Radničkom, jer su Rusi tražili da to bude tu, jer se tu nalazi i klub Noćnih Vukova. Tako da, eto, i tom prilikom vas pozivam, bit će visoki zvaničnici ruske države. Volela bi da i vi budete tu. Dakle, 28. septembra je Šumice i 3. oktobra. I 3. oktobra je, znači, igra reprezentacije košarkaška mlada Srbije protiv Rusije. Dođite da podržimo naše mlade košarkačice protiv Rusije, protiv braća Rusa. Naravno. Hvala još jednom, Stanka. Hvala i vama puno. Čuli ste, poštovani gledalci, gde ćete biti 28. i 3. oktobra, a mi nastavljamo dalje vestima iz sveta sporta.